Stani tu. Ovo sakralo orman. Izlaj. Kako orman? Orman, ajde samo otvori. Dobro, ja neću se sad otvoriti. Ja zbojim otvoriti. Vlasti, matere. Ovo ima kod se oglušio njima. Prvo to, pa onda... Ja sam ovaj s bombonima. Kopaj. Šta je ovo? Otvori. Daj, seri. Sad je manja, da ti ne bi ispala. Ljudi, on je izgubio prvu narukvicu koju sam mu kupila. I sad sam mu kupila manju i mnogo bolju. Ali... Izgubila sam je, ne znam što je. Ali, kopaj, kopaj ovdje, naći ćeš još nešto. Nešto sam pravila. Ovo, ono, s usnim. Ovo, bolesno. Dobro je ispala. Da, bolesno je ispala. Znaš, onaj dan kad sam jurila svuda zbog obaveza, jer sam bila samo na danu Nišu. Da, ovo je bolesno. Tu sam i to radila. Da, ovo sad ne smije staviti u mašinu, kao. Ali možeš na ruke da pereš. Oni te ne bavi. Pusti sam te za kisak. Pusti ti za ovo, ti si moj najbolji pokoj. Ajde puno. Ajde najviše. Ajmo nabusat. Po! Zdra. To ti se sviđa. Pre dobro je. Koliko ti trijalo za ovo napraviti? Tično, ja neće. Ovo je najjače poklon, kunete se. Mislim, ja sam bombonija već bio. Ono, kako živote bomboni, kao? Gori